Zdravo svima, ja sam Dule i dobrodošli u klip. Danas ćemo da igramo Minecraft. Ovo je 42. epizoda Minecraft preživljavanja. Dobro, tako da možemo da krenemo. Znači, da se bacimo na posao, što ćemo da uradimo. Znači, prvo ćemo da uzmemo da... Da ispraznimo ovaj deo, jednostavno da bi stavili ovak wood plank. Tako da, sada ćemo to da uradimo. E, kao što vidite, znači sad je pala noć, sada što ćemo da radimo, jeli ono da pajkimo. Tako da pajki ćemo ovde, okej. Spavamo i čekamo novi dan, novi radni početak, kako ja volim da kažem, ono, brate. Ludački, dobro, okej, znači sada ćemo jednostavno da uzmemo ovo i sve da popunimo ovde. Koji smo, brate, ponestalo nam ovo, sada ćemo morati da, brate. Ništa, znači, morat ćemo da ručki, hlebića. Hlebića jedi. Jedi hleba čoveče, hranjivo je to. Ne baš toliko da jedeš hleba čoveče. Znači sada ćemo da uzmemo sekiru i jednostavno da nacepamo malo ovak vuda. E, znači kao što vidite, to smo završili. Sada što ćemo da uradimo je da uzmemo ovo i da dobijemo tako daske. I imamo ovdje, da, 60, baš to bi to šeljivo isto kad možemo ovo da... O, brate, nemoj zezat. Vidite njega što on meni to radi. E, dobro, znam, okej, znači sada ću da uzmemo ovo i ovdje da popunjava, znači to ono nema mnogo, tako da, eto. To je to, e sada šta ćemo da uradimo, jednostavno, da iskopamo ovo ovdje. Ej, sigurno se sada pitate, pa Dule, zašto si samo kopao to? Naravno, stavit ćemo i, nemoj zezat, nemaš brikove. Nemoj zezat, nemaš brikove. Daj, brate, nemam brikove. To je kao da... Da nismo bukli delo na nama. Stone, okej. Nismo se nešto proslavili. Što se tiče tih brikova, 4 komada, znači 4 brika, to je ništa, brate. Da vidimo neki ugalj, nešto, ništa, brate. Pusti. Pusti skroz, ajde uzmemo ovo staklo, možda će nam trebati, znači nemo uglja, bok te mazo. Ajde vidimo da je ugalj ovdje. Nema uglja. Nema uglja. Nema uglja, čoveče. Nema uglja nigde. Nema uglja, strašno. I ne, stvarno, bez zezanja, bre, nema uglja, čovječ. Nema uglja, vidimo ovdje možda nešto ovdje ščeprkamo, možda, a? U sine, ali ima ovdje, u sine. Znači, bre, nema uglja. E, dole, ne mogu da idem, izvini, molim te, znači, dole, ako odeš, brate, to ti je, znači, ono, jeli, ono, bez povratka put, ali dobro, znači, šta ćemo mi da radimo, mi ćemo da vidimo da se skobeljamo, slušaj, koja reč skobeljamo, boži, e, da vidimo gore, nismo gledali, okej, brate, koliko furnace imamo, nema uglja, pa nešto, uzećemo ovak vod i vidjet ćemo tako da dobijemo ugalj. Tako da, znači, ta nas treba na sada wood, akvud, akvud, brate. Tako da, uzet ćemo sada malo akvuda. I sada, znači, taj ovak smo uzeli i šta ćemo da radimo, jedno se ono, uzmemo i da dobijemo maksimalno uglja koliko možemo od njega, ovo ćemo da izbacimo marš napolje. E, dobro, okej, i koliko dobijemo, mada bismo mogli još malo da dodamo ovo ovdje. E, dobro, okej, znači ja mislim da je to sada dovoljno, još 4 komada, to ćemo dodam, pa ovdje, čoveče, jel si lud? Ovdje treba, dodaj to u bunker. Tako je, još to, charcoal. Zašto nam treba, da, treba nam za ovo da pečemo pečurkici, tako to, dobro, dok se peče to da vidimo, da li mi imamo negde brikove ovdje još nešto, inače, da, gledao sam one preporuke što se preporučivao, što je onaj jedan lik za mostić, znači razmišljao sam kako i na koju foru, znači, prvo što ćemo da radimo je da očistimo ovaj malo deo ovdje. E, dobro, znači, kao što vidite, sada ovo izgleda tako kako izgleda, brate, ono malo glupo. Možda stavimo zemlju, ono, kasnije ću to da porastu u travu, ono, da bude baš lijepo. Ovdje bismo mogli da stavimo znači, to ću se boti tako. Tako je, sad ovdje bismo mogli da stavimo travu da bi to bilo sve ekstra, znači, ono, trava da bude okolo. I super, znači, ono, da bude ludilo. Znači, ovdje bude trava. Znači, to da bude trava okolo. I to kao neće niko da dira, kao po znacima navoda, ono. Ovdje ćemo da udarimo jednu ogradu, tu sa strane, tako, i to neće niko da dira, mislim da će to da bude ekstra. E sada, što se tiče samog mostića, možda ćemo ovaj deo, znači da uzimo pesak tu da zatvorimo, znači taj deo, tu će ono da bude, jeli ono, trava, znači tu ćemo tako da stavimo travnjak, ono da bude sa strane, znači ono da bude malo ulepšeno, ovdje ćemo možda stavimo neko cveće, vidjet ćemo o tom potom, mislim ono cveće nikad nije bilo problem naći, znači izađem iz zamka, da inače nisam napravio vrata na zamku, to mi je jedan veliki minus, tako da to ćemo isto da uradimo i sada ja sam
ovo preskočio, znači nisam jednostavno ubrzo. Dobro, okej, okay, znači to smo uradili, preko će most, znači ovdje ćete porasti trave, ono bit će ekstra. E sad da ne znam, možda sam trebao i kamen, mada ono zemlja i to se ne slaže, ali nema veze, znači uradit ćemo o tom potom most, znači nećemo u ovoj epizodi, radit ćemo nekoj sljedeći, zašto, da bi osmislio jednostavno kako da radimo, tako da hajde da ručkimo i da vidimo je li ono, da li se ispeklo, vidite kako je smiješno, znači da li se ispeklo ono, okej, okay. Znači ovdje će sve da bude trava, ja mislim da će da izrasti trava, mada trebalo bi, da li na pjesku raste, brat, ono bilo bi baš cool, e sad tu će ide most preko, možda i nismo trebali ovo, možda smo ovo trebali da otklonimo ovdje da bude kao neki stup, ali dobro, vidjet ćemo o tom potom, znači to ću planirati za sljedeću epizodu, kad budem, neće možda biti ni sljedeća, možda neka naredna, tako da za tu uopšte ne žurim. Ok, znači 16 komada, zašto nam više treba, ne to, nego bre, ovo da, to, ovo nam ne treba, to je to, ok, znači pićemo vamo, jednostavno da završimo ovaj deo koji smo započeli, šta smo više započeli, započeli smo ovo sa strane, ok, znači završit ćemo započeto, tako da pićemo do tamo, e sada vidite ovo kako izgleda, ne znam da li da stavimo ovako, šta vi mislite, možda ne bi bilo loše, a? Meni ovako cool, mate izgleda da je mnogo prenatrpano, vidite, prenatrpano jeste, tako da će to da skinemo ipak, znači skinut ćemo to, ovako samo za jedan deo, moramo malo da razmišljam, evo ok, znači to ćemo sve da skinemo za jedan deo, znači ono, nikakav to problem nije po meni, ok, znači, to smo stavili, šta smo stavili, ovdje, znači jednostavno išle dotle vode, jednostavno tako sam stavio, tako i ono jesto ispalo, mada, ja mislim da ne bi bilo loše, mislim koji će nam đavo ovako, lepo da uzmemo, brate, zatvorimo tako, ovo znači sve iskopamo tako i tako i tako i lepo uzmemo, braćo moja, i stavimo, znači ovako cepimo i to je to, mislim ono, glupo je, brate, ono šta, ovo je kao malo neko izerci, to je to, šta ima više da ga ti produbljuješ tamo, brate, mislim ono nije logično, e sada, znači ovo mislim da nije loše, mislim da je okej. Okay. Šta smo sljedeći mogli da uradimo, da vidimo da li se još brik ispekao i da vidimo da zatvorimo ono tamo, da vidimo da li je zarasla trava, mislim da jeste. Okej, okay. Znači ovih 50 komada to bismo mogli da uzmemo, to ćemo nešto da iskoristimo. Ovdje se ništa nije peklo zato što nema koala, brate. Okej, okay. Znači tu ćemo da dodamo 16 komada. Okej, okay. I tu ćemo da dodamo još, jel imamo šta da dodamo. Okej, okay. Uzet ćemo odavde 26, 16. I to ćemo lepo stavimo tu i to je to. Ok, ništa dok se to peče, idemo ovamo pre nego što se smrkne. Znači to ćemo da dovršimo, ok. Da vidimo ovdje nije zrasla trava, znači ovdje neće zrasti trava, ništa, znači pošto neće, jeli. Iskopat ćemo to i jednostavno stavit ćemo stone brickove. E, kao što vidite to smo završili, znači trava nije tela da nas sluša, sram je bilo. Tako da, šta ćemo mi sada da uradimo, uzet ćemo znači ovako i ogradit ćemo do tamo. Mislim da će biti mnogo bolje, isto kao za ono što smo radili na istu foru. A, nestao nam brikovi, brate, morat ćemo da idemo po brikove. A šta ćemo dole u podu, sigurno nas zanima. U podu ćemo, znači, pa da stavimo ili neki stari kamen, ili će da ostane ovako, tako da o tom potom, jeli, vidjet ćemo. Da vidimo prvo ove brikove, to da sredimo. Jaj, brate, te brikove, nikako ne možemo da navašamo toga. E, okej, okay, znači, stone, slabo nešto. Okej, okay, znači, ono, nisi se nešto, bog zna šta, trudio u prethodnim epizodama. Za te brikove, ali nema veze, brate, ono, jeli, ono, neće bude da se brinemo ništa u mrak, pa kad se smrče čoveče, kad se smrče čoveče, ništa, sada spavamo, čekamo novi dan, novi rani početak, jeli, ono, brate, okej, okidoki, kloki, ja, dobro, znači, okej, znači, to ću stavimo ovako, u brote, kako sam ga izrimo, to znači, sada završavamo ovo, ok, znači ostalo nam još malo ovdje, znači to ćemo tu, i to ćemo tu, i to je to, znači to je to. Ovo bismo možda mogli da sklonimo, znači 1, 2, 3, i tako, zašto, vidjet ćete posle, znači ići će ovdje neki stup, i ovdje će idu baklje, imamo baklje, 8 komada, 8 komada, pa ajde čoveče, nemoj si igrat žmurke. Ok, znači tu jedan, i ovdje jedan, ne znam zašto sam ovdje baklje sklonio, ne znam što sam ja mislim tu isprobavao, ispitivao, i tako to. Tako da ovdje, ne, s time si lud, s ovim, obično se drva cepaju sa sekirom, brate, ali ono, ja cepam sa krampom, kao glumim nekog pro igrača, ali nije baš tako. Znači, šta ćemo ovdje da radimo,
ovde, znači to smo ogradili, to je super po meni, znači dole ne znam da stavimo kao ovo kao stari kamen i tako nešto, znači ono na tu foru da bude, mislim će biti ekstra cobblestone, nikad nije bilo problem da nađem. Ok, brate, ne znam da li da ogradim ovo sve, mislim ono, kako će to dodali, šta ga znam ja, šta mislite vi, da stavimo cobblestone kao stari kamen ovde, a gore da stavimo brikove. Mislim da će to biti ekstra, ovo ću gore da sruši, mislim glupe, u stvari pa da, logično. Taj cobblestone možemo da dobijemo, znači što bi upropastili ovaj naš zamak, znači ovo ćemo lepo da skinemo sada, da tamo se sponadao i onda me upropasti ovo i nema ništa toga. Ok, znači sada ćemo da uzmemo da iskraftujemo pik. Uj, kako se ovo propustio, kako se ovo propustio, kako se ovo propustio, sada nisam propustio. Ok, znači, šta ćemo sada da uradimo, je li treba nam ono pik, je li imamo za pik, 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 nemamo, imamo, šta se reš. Imamo, nemamo, pa je li imamo ili nemamo, šta se zezaš, šta se zezaš, dobro, aj, pošto imamo 18 godina, pa će to da bude tako. Okej, brate, okej, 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 bi, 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 dobro. Šta bi mogli da si to vidimo, ša visite, ša visite. Ajde da probam ovo. U stvari da, treba na ovo da se vratimo gore, tako da skinut ćemo i ovo sve od ozgo. Brate, od ovog grada se stvarno ogladim, moramo da jedem, Brate, kako sam ogladnio. To je strašno, ja sam ogladnio te, tek mi se sada raniš, sram te bilo. Izvini brate, izvini. dobro. Sada znači moramo da skinemo ovaj deo gore. I kao što vidite, ovo smo završili, znači ekstra izgleda, ekstra, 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 ekstra. Ovo ne znam da kažem. Strašno, strašno čovječ. E sada ćemo da uzmemo. Jel nam ostalo nam od ovoga, brate. Da vidimo. Hoće da se uklopi, ali neće imati dovoljno, vidite ako stavimo. Ovako, falit će 1, 2, 3, 4, znači 4 komada, to ćemo da iskraftujemo. Da, treba će nam malo više. Da vidimo da li se ono ispeklo, tako da evo piči bo tamo, vidite kako sam junak veliki, velikog srca. Ali ja mladim, brate. Dođu vamo zombi, zombi. Zašto si zoveš zombi? Zato što si zombi, a? Haha. Okej, znači, 24 komada, brate, koliko imam, ovo nije normalno. Okej, brate, pa to idemo da stavimo, pa lud smo skroz. Načisto smo ludi. Ne u vodu, ne u vodu, ne u vodu, bog te mazo. Znači, idemo. Šta smo biše rekli? Smo rekli ovdje nešto, ovdje smo rekli za cobblestone. Znači, za cobblestone, okej, pa da, možda bi smo mogli da proširimo. Okej. Ne znam što sam vam pričao, okej. Dobro. Znači, ovdje ćemo da iskupamo malo. Tu. I da proširimo malo vodu, a sa strane ćemo dole ispod kao podlogu da stavimo cobblestone, što će biti ekstra, ekstra, ekstra. E sada vidite ovo, ja ne znam da li ovdje da prokopamo još malo sa strane pa da stavimo svuda cobblestone, da bude ekstra, ovdje ispod da pustimo vodu i to je to po meni, tako da najvjerovatnije ćemo tako da uradimo. E kao što vidite, znači sve smo to uradili, sada što ćemo da uradimo je ona, moj eksperiment što sam rekao, znači stavit ćemo to pa ćemo vidjeti jednostavno ono kako će to izgledati i na što će to ličiti, jel da ono. A sad je velika glupo što ja nemam nijedan jedini cobblestone, e sada šta ćemo da uradimo, jednostavno pustit ćemo vodu. Ne uveć evo naravno. Okej, znači, ne znam da li ovo da menjam, šta i mislite, mislim ono, bilo bi lepo, ne sa ovim svome glupi. Okej, znači, uzet ćemo i ovo, znači pustit ćemo tu vodu, kao što sam rekao znate gde. Okej, i ja mislim da će to biti okej, ovo ćemo da uzmemo, tako, čako, uzivaj se bre. Okej, ajde bre svinju jedna. Neće se uzme brate, znači ono je velika glupost po meni. Okej. Mislim, dobro, dobro, pokupi sve to, sram te bilo, okej, i to, i to, i to. Gdje ćeš ludači, gdje ćeš, da li si pametan, viš da snimam, alo, luda glavo, luda muška glavo. Znači sad što ćemo da uradimo je ono što Saba rekao, ne znam da li da stavim, da li stavljam brikove ovdje, ja mislim da je ovo ekstra brate. Znači to ćemo da ugradimo ono kao ništa niste vidjeli. Dobro, okej. Znači ovo bismo mogli, pa pazite, znate kako, ne bre budalo jedna. Ovo bismo mogli, znači sve da uradimo na ovaj potez ovako.
i da iskopamo, ovdje bismo mogli, jeli, ono, da nastavimo. Tako da, eto, to je bilo to. Mislim, ne u epizodi, naravno, nego ovo što ćemo da radimo. Tako da, ovo ćemo da iskopamo, da pustimo ovdje vodu. I ja mislim da će to po meni biti super ekstra giga mega cool. Okej, to stavljamo ovamo. Pičimo ovdje, brate, i to je to. Ovdje jednostavno puštamo vodu. Znači, ono, ja mislim da će biti ekstra, ekstra, ekstra. Ovo ćemo da zravnjamo jednostavno da bi bilo cool. Ovo ćemo tako da stavimo. I ovo ćemo tako. I ovo ćemo tako. Jeli, ono, da bi bilo ekstra. Okej. Ja mislim da će to biti ekstra, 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 ekstra. Mislim da ovoga ne može bolje. Okej, kao ono, fora malo dublje. U stvari, ja mislim da je ovo prelepo. Šta im mislite, napišite u komentari. U komentarima. Okej, znači to stavimo samo ovako. To je to. I ovdje, brate, pa pazite, mogli bismo realno da zatvorimo. Mislim, ovo kad smo već stavili, jeli, ono, da zatvorimo ovaj deo. Tako da, eto, znači, vi ste ono svjedoci, sve vidite, tako da završit ćemo ovo sve. E, kao što vidite, znači, sve je ovo super i ekstra. E, sada ja mislim da je ovo mnogo plitko. Tako da ću možda ja ili imam bucket da dodam još malko vode. Smrkava se, znam, gubim na vremenu. Tako da, znači, 3 bucketa, mislim da će biti ono okej. Tako da, idemo po vodu. E, sad, odakle bi mogli da uzmemo vodu? Pa, znate šta, mogli bismo da ima konstantno vode. Znači, tu... jednostavno uzmemo, ne, možemo tako, znači gdje se stalno snabdeva, tako i da uzmemo jednostavno, stavimo ovdje i stavimo jedno ovdje, i stavimo jedno ovdje, da, brate, znači tako da popunimo stalno da bude i ono će biti super, ekstra giga mega cool, znači tako, e, super, šta nam ovdje fali, ovdje nam fali, znači tako i to je to, ja mislim. Ja mislim da smo popunili sve, mada ovdje treba da ide cobblestone. E sad ovdje se napravi, u stvari može da ostane malo prostora ovdje kako da se fora ulazi u vodu i tako to. Mislite bi bilo ekstra, brate, šta vi mislite? Šta vi mislite, pišite u komentarima, u komentosima, a? Tako da, znači ovaj ću deo preskočiti i da stavljam vodu, jeli ono, da ne bi čekali 3 godine. E, kao što vidite, znači ovo, završili smo i ovo. E sad ja bi da prokopam da bude još malo dublje, ali nam treba malo cobblestona. To jest, joj, vidi ovo budalo, gdje uđe, kako uđe živ ti ja, živ ti ja, kako uđe, uvijek te pobedi bre, ali te otisi kao svinja masan džak. E, dobro, znači vidite, ovo nije loše, znači tu će da bude jedan mostić, ne znam, možda sam mogao više da ga produžim, ali nema veze, znači ono, je, ali ja mislim da nije loše, znači treba nam brikovi, brikove imamo, ne znam za koga krijemo brikove, brate, ono, jeli Dule, za koga ti kriješ brikove, a? Dobro, okej, znači sada ćemo da uzmemo brikove i da stavimo ovdje. E, okej, mislim da to nije loše. Tako da sada što ćemo da uradimo ovdje nam ostaje, znači ovdje ćemo, tu će sve biti brikovi. Možda bi moglo i staza, znači od drveta, ja mislim da bi bilo bolje i više cool. Ja mislim da bi to bilo više cool. Ajde da probamo ovako da promenimo. Mislim da bi to bilo više cool. Mislim ono drvo više dolazi do izražaja, neka ga tako drvo. Mislim da je super po meni. E, dobro, znači ovdje nam fali malo, ajde brisine, znači fali nam malo cobblestone, što ćemo uzeti malo cobblestone i nabaviti, ali moramo prvo da spavamo, tako da moramo da spavamo. A, bro, čovječi, kako se sve to brzo prođe. Ono što ne završimo sada, završit ćemo u sljedećoj epizodi, tako da, eto. Okej, dobro, super. Okej, dokle smo stigli, stigli smo tu, rekao sam da ću u sljedećoj epizodi da gradimo most, ali je li ono, može u ovoj epizodi, što da ne. Imamo, ovo je slabo. Nema nigdje da prolazi voda, treba nam cobblestone, kao što sam rekao, znači idemo malo da nabijemo cobblestone, mada mogli bismo i odavde, misli šta nam fali ono, da li duzimo odavde cobblestone, neću odavde duzimam cobblestone, mislim ono realno, zašto bi ovo dirao, mislim ono, neka ga ono kako jeste, znači neću da ga diram, neka ga, znači kakve ima veze, šta iako je dva reda, koga briga za to, jeli ono. Neće grom u koprive, e. Dobro, znači. Sada, kao što sam rekao, idemo po taj cobblestone ako se sjetiš za 3 godine. E, okej, okay. Dećeš bre, ne preskači ogradu. Ne prevrći korito. Dobro, e. Znači, sada ćemo da uzmemo malo cobblestone. Evo, malo smo skupili nešto cobblestone-a, koliko imamo 33 komada. Ja mislim da će 33 komada biti tema dovoljno da pokrijemo sve sada, ako most uspijemo da izgradimo ono, jeli, izgradit ćemo, ako ne uspijemo da izgradimo, šta da radimo,
Šta da radimo? E, dobro, znači zamenit ćemo ovo za to, za tu vrstu materijala. Materijala, dobro, okej. Okay. Mi smo trebali ovako sinjački da uradimo. Udalo jedna luda. Dobro. E, ne muvo sad da mi pomažeš tako. A kako mi, muva, to je moj najbolji prijatelj. Ona mi najviše pomaže u ovim situacijama, tako što me nervira da razbijem kameru i sve oko sebe. U krugu od 10 metara. E, dobro, znači ovo ćemo sada da uzmemo i da razbijemo ako možemo. E, i tu ćemo sada stavimo ovu glupost. Mislim, nije glupost. Ono jednostavno. Nije glupost, izvinjavam se. Nemoj da vređaš, Kabelson. Dobro. E. Okej. Ajde. Ja mislim da je ovo predivno, brate. Sada ćemo da uzmemo samo ovo sa šovolom i da iskopamo. E, dobro, kao što ste vidjeli ovdje, ne mora ono da bude najdublje, jeli ono. Ali, radimo stepeničke, brate. Okej, okay, znači ovdje ćemo da uzmemo ovako. Znači, baš mi se sviđa onaj lik što je uradio onaj most. Možda ću da uradim na malo drugu foru nego on. Ali ono, brate, nadam se da se nećete ljučiti ako pokvarim nešto drugo. E, dobro, znači, uzmemo stepenice. Tako. Mislim, ono neće nam trebati puno, 5 komada. I to je to, to je taj plafon. E, okej, okay, sada kako ja to zamišljam, šta mislite? E, pa ovako. Znači, imamo ovo od cobblestona. To ćemo da stavimo kao ovako i ovako. Tako nešto na tu foru kao ulazi se dole u vodu, jeli ono. Ko malo hoće se kupa. I tako to. A gore ćemo da stavimo jednostavno. Ne znam da li... Mislim ono kameni most. To mi deluje dosta zanimljivo. Znači... Bravo. Mislim brvisimo. Mislim bravo, brate. E, dobro, znači koliko... Završit ćemo ovaj epizodi. Trebao sam da držim ovo. Znači most će da bude ovako. 1, 2, 3, 4. Dva mjesta da se prođe ovako. Tako da, ja mislim da će to biti ok. E, znači to će kao kamen tu da drži fori, tako to. A pošto imamo ovoga više, jeli ono, stavit ćemo to. Malo će mi šarati ono na kraju, jel da? E sada, znači kamen, mada ne bi bilo loše, znači kao ono fora kamena konstrukcija, kao drži to, pa poslije ide ovaj đavo. Ti nisi normalan. Okej, okay, brate, znači vidjet ćemo da uradimo, neću ovo da ubrzavam, zato što hoću malo da razmislim na koju foru to da radim i tako to. E sada, znači, ići ćemo s ovim, tako, tako da ide most, ja mislim da je to okej, okay po meni. Sa strane ćemo staviti ono ogradu, jel da, ne budalo da padneš. Ovdje ćemo da uzmemo to i ovako. Pa ćemo da uzmemo tako, tako. Ali ja mislim da bi trebali malo da ga podignemo. E sad jeste to malo ono komplikovano i tako to. Mislim mi imamo u Far Cryu gdje je monstra, brate, ali ono. Ovo je malo glupo. Ne znam. Da li da stavim slabove ili tako nešto. Poslije na kraju, znači. Da, tako sam baš mislio, ali ne tu nego ovdje. Okej. Okay. Mislim da će most biti okej. Okay, ali sa nekim stvarima možda... Ovo niste ništa vidjeli. Znači, sa nekim stvarima mislim da ne treba ono baš da preterujem. Okej. Dobro, znači, što se tiče samog mosta, bit će tako, ajde, okej. Okay. Onda nisam malo preterao. Ali dobro, ono ipak most da može da se pruđi, tako to. Mislim, ovo je glupo malo. Zato što ono, jeli, nisam osmislio ideju kako ću to raditi. Htio sam da radim za sljedeću epizodu, ali nema veze, radit ćemo u ovoj. Mislim, meni je ono most mnogo bolji kad je ravan. Ne znam sada da li stavimo ovo ispod ili ne. Šta vi mislite, sa strane ćemo možda stavimo neku lampu i tako to. Ali ok, znači nema veze, znači ono kako uradimo, uradimo. Što ne uradimo, što ne uradimo, uradit ćemo u sljedećoj epizodi. Znači sada ćemo pobeći jednostavno odavde i kada pobegnemo, jeli ono. Mislim bi trebali da odjavimo epizodu. Tu će biti most, znači dole će ono da se providi. Znači ovdje će bude staklo, otprilike. Tu. Znam da će dotpane šta da mu radi, znači tu će da bude staklo i ovdje će znači da bude sekira, znači ovdje ćemo da uzmemo brik, znači tu ćemo da stavimo brik,
Pa ćemo ovdje da idemo nešto cik cak da vidimo. I tako to. Pa ćemo ovdje brick. Ajde brick, ajde brick. Brick. Pa ovdje isto brick. Tako i tako i tako. I nemoj više zezati, molim te ko Boga. E, znači tu će da bude. I ovdje će ovo da bude. A sa strane jeli ono cik cak. Tu i tu. I ovdje ćemo isto da skinemo. I tako sekiricu. Uuu, brotu, ne možeš da završiš. Ma beži bre. Ne znam zašto žurim toliko. Znači tu i tu. I ovdje da ide brick, brick. I tako, znači, ne znam, meni ne deluje loše ovo. Ali, brate, ne znam, nekako mi nije to dostojno toga. Ne znam, smešno je. Smešno je, znači, morat ćemo sa strane da pokrijemo. Tako da vidjet ću, razmišljat ću o tom potom kako ću da uradim. Znači, ništa ovo nije konačno, nemojte ovo shvatiti zdravo za gotovo. Tako da, to je bilo to, vidjet ću u sljedećem epizodi kako ću da uradim sve ovo. Tako da, to je bilo to i vidimo se.